ali šetalište u Šumicama je bilo poluprazno. Priča o misterioznom otrovu koji je pronađen u ovom delu grada nikako da dobije epilog. Upozorenja su na svakom drvetu, a o kakvom otrovu je reč i koliko je opasan još se zvanično ne zna. Žute trake i obaveštenja na stablima nisu dobrodošlica za posetioce Šumica. Najviše su zabrinuti oni koji svakodnevno ovuda prolaze, jer je otrov štetan za životinje i za ljude. Svakog dana sam u šumi i zatekla sam evo ovo. Znači, pažnja i opasnost. Raspitala sam se šta je to. Bio je znak da je bačen otrov. Stvar je u tome što mi brinemo za našu bezbednost, ne samo za našu bezbednost, bezbednost dece. Do sada je otrovano 20 ljubimaca. Otrov je vrlo opasan iz tog razloga što vrlo burno reaguje na životinje. Bukvalno psi za 10 do 15 minuta pošto su izvedeni u šetnju dobili su simptome trovanja. Šetnje kroz šumu se sada plaše svi. Veoma sam zabrinuta, ja ovde 4 godine stanujem, imam psa malog, ali imam i unuku od 4 godine i šetamo zajedno. I ja već od kad se to pojavilo sa otrovom ne dolazim ni sa psom, ni sa unukom ovde. Uz park se nalaze 2 vrtića, muzička škola, sportski centar Šumice, 8. Beogradska gimnazija, a u šumi je trim staza. Prvi simptomi su, ako se unese bilo koji otrov, prvi simptomi su pospanost, povraćanje, mučnina, preznojavanje. Savet roditeljima nikako kod male dece ispod 4 godine nikako ne pokušavati izazivati povraćanje. Zabrinuti građani obratili su se komunalnoj policiji, a onda službi za hitnu pomoć za životinje veterini Beograd. Građani su u slučaju pojave materije za koju se osnovano sumnja da je kreozan, a od koje su se otrovali psi u šumi kod sportskog centra Šumice, o tome obavestili komunalnu policiju, koja, kako se ispostavilo, nažalost nije pozvala jedino nadležnu republičku fitosanitarnu inspekciju, već veterinu. Pri izlasku na teren to nismo znali, a iz želje da taj opasni otrov što pre uklonimo sa mesta na kome se šetaju i ljudi i kućni ljubimci, takvo pitanje nismo ni postavili, očekujući da je komunalna policija, baš kao i nas, obavestila fitosanitarnu inspekciju. Koliko je otrov opasan, dakle još se ne zna, a dok se ne utvrdi, šuma će i dalje biti poluprazna, a ljudi u strahu. Nastavit ćemo priču. Valjda će se ipak, bar posle ove naše priče, neko setiti da bi možda otrov mogao da ode i na analizu ili već dati, kako se to kaže, naređenje, napismeno ili šta se već očekuje.